svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobar dan. Ja vam obećavam da ćete u narednih sat vremena uživati slušajući jednu zaista neobičnu životnu priču i slušajući jedan od najlepših glasova bivše Jugoslavije. Za vjenčanim stolom sada zjediš eto i ne gledaš nikom, nikom oko sebe, a što bi gledao. Kako ste? Ne znam. Kako ne znate? Šta je bilo? Šta ne valja? Pa ne, ovo je Balkanskom ulicom, koliko puta sam... 68. godine sam prvi put išao gore. 68. znači to je pretačno 53 godine. 53 pa i više. Dobro. Silazio sam jedno 100.000 puta, ali nikad nisam sišao za navijek. Aha. A čekajte, taj prvi dan kad ste došli u Beograd, došli ste iz Skoplja? Došao sam iz Skoplja, da. Sa kojom namerom? Pobjedio sam tamo na Mikrofon je vaš i trebao sam da pevam, da snimam ploču kao prvi. Kako ste imali godine? 17. 17, mlad. I onda sam, eto, moj otac me je pitao, on je bio inače prvi ciganski učitelj. Prvi ciganski učitelj? Da. Od 17-18. godine je završio na studije i sad on me pita, slušam da probaš nešto, ja kažem, jeste, probam. A koje su pesme u pitanju? Kažem, Hatidže, Džemili i tako. Pa na kojem jeziku pevaš? Ja kažem, normalno na ciganskom. On kaže, greška. Kažem, kako greška? Tako, kaže, to je limit. Moraš nešto naprednije, neki drugi jezik. A ja kažem, onda na makedonskom da pevam, jer sam tamo učio školu. On kaže, to je prošireni, ali još uvijek je limit. Pa šta ti onda? Hajde, predloži, kaže, ti ćeš pevati na srpskom jeziku. Da te cela Jugoslavija razume, svi će te voliti, bit ćeš poštovan, a tvoji cigani će te voliti po inerciji. Je tako bilo? Sad da je živ, ja bi mu dao 5 Oskara. A da vas pitam, porodica u kojoj ste vi odrasli nije tipična porodica? Kako ste se bavili, mama i tata, gde ste živjeli, u kakvoj sredini ste odrasli? Šta je sve uticalo da postanete taj Muharrem Servezovski kojeg mi poznajemo? Devetero nas je bilo, šest sestara i tri brata. Oni su se bili rastavili. Mi smo živjeli sa majkom i kad sam završio četvrti razred... Kako vas je mama odgajila? Šta je radila da bi vas prehranila? Pojma nemam. Toku decu. Sada kažu, te mašina treba za suđe, te mašina za ovo, zamislite to, devetoro deci. Ne mogu da zamislite. To je to. I nikad nisu bili... I mi smo spavali svi u jednoj sobi. Nikad nije bilo tesno. Sad svako ima svoj sobu, ali tesno je. Kako vi deca imate? Ja imam dve čerke i jednog sina. I oni imaju svako svoju sobu. Jeste i njihovo deca imaju. Muharrem, pričat ćemo šta se sve dešavalo od tog trenutka kad ste vi objavili prvu ploču sa 12 godina. Dalje, ja bih volela da usrećete i starije i mlađe gledalce i jednu pesmu. Koja je lična karta? Ima ih nekoliko. Ima ih nekoliko, ali zašto su ti kose pobelili, druže, to je. Da damo policiji ličnu kartu, pa onda da budemo mirni. Može. Zašto su ti kose pobelele, druže? Zar i tebe nešto u životu muči? Zašto su ti kose pobelele, druže? Zar i tebe nešto u životu muči? Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam, Balkanskom ulicom, u srcu mi je rana.
sam bio mlad. Zašto su ti kose pobelele, druže? Zar i tebe nešto u životu muči? Zašto su ti kose pobelele, druže? Zar i tebe nešto u životu muči? Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam. U srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. U svojoj mladosti ja sam ludo voleo, ljubav me je opila, dragi druže moj. I zato ja osjećam odlično sve tvoje boli. I ako te ne znam, prijatelju moj, zato ja osjećam sve tvoje boli. I ako te ne znam, prijatelju, prijatelju, prijatelju moj. Bravo, Karme. Hvala. Ovu pesmu ste opevali milion puta i bili ste velika zvezda bivše Jugoslavije. Gde su najviše volili tu pesmu? Ko vam je najviše naručivao tu pesmu? Od ovih ljudi koje mi znamo. A, mislite, od pevača? Aha, aha. Ko je najviše volio? Svi, pa dobro, svi. I Sinan, i Šaban, svi pevači. Volili su to, hvala. Da. Vi ste bili najbliski sa Sinanom Sakićevo, tako? Pa ja. E, kako se zove, kako ide ona divna pesma? Poslednji aplauz, poslednji aplauz. Poslednji aplauz u daljini čujem, vreme je da se pakujem. Koferi stari prašnjavi čekaju da svoju tišinu još jednom ubiju. I onda kažem ja, pa kome trebam ovakav ja? A Sinan kaže, meni. Sa dušom punom ožiljaka, pa kome trebam ovakav ja? Sa svojim tužnim pesmama, pa kome trebam ovakav ja? Sa svojim tužnim pesmama, a kome trebam ovakav ja? Sa dušom punom ožiljaka. I tako dalje. Vi mi delujete kao čovek koji nema ožiljke na duši. Pa, Boga mi... Ne treba vam mikrofon kad pričamo. Sakriveni su, dobro, hvala ti. Sakriveni su. Sakriveni? Dobro su sakriveni. Možda mi kažete šta je? To je kao žene kad sakriva one mane. Dobro, sad ste već zreo muškarac i nema veze što ste pred kamerama. Da bi ovi mladi pevači i muškarci čuli, šta su najveći ožiljci? Pa dobro. Ranjena duša je, zato ispada tako, setan glas, duša, neko ima duše 20%. A neko ima, on je čitao i moje oči, dušu, čitao je, ali kažeš, tamo od tradicije. Od tradicije? Da. A jeste uspeli da se razvedete? Jesmo. Nismo se 15 godina, ako smo zajedno, onda ćemo se venčati. Tako je bilo. Tako je bilo? Tako je bilo. Pa sviđa mi se, Dunja. Jesi pripremila retrospektivu? Jesi? Jesam. Boga mi, bilo je materijala. Duga karijera, duga. Muharrem Serbezovski, i kompozitor, i prevodilac, tekstopisac, ali pre svega pevač romske muzike. Ovde imamo
Ciganko vatrenog oka. 1971. godina. 71. godina. Da znate, i moja generacija vas sluša. Koga god sam pitala, svi su znali ovu pesmu. I znali su ko peva. A ti, Dunja? Da, da. Naravno, zašto su ti kose pobelele, druže? Zar tebe nešto u životu muči? Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam. U srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. Ovdje imamo jedan koncert iz 1988. Opa, pardon. Da. 1994. Gde je ovo? Na Adi Cigali. Aha, ovde na Adi Cigali. Na Adi Cigali. Umesto suza, ja lutam svetom. Pisma je tu. Ja jesam cigan i moja majka. Svi moji preci isto su to. Svečeni su! Sve ono što volimo danas od Adila, Sinana, Džeja, pronašla inspiraciju u pesmama Muharema Serbezovskog. Pa što bi gledala, vidjet ćeš mene. Stoji se popis i da živ. Vidiš dobre. Godinama tužan živim, sine moj, sine moj. I sa tobom stalno žu, sine moj, sine moj. 96. i zašto nisi ostao dijete? Zagrliš što si htjelo, ko jagnje bi zaspao. Njegov sin se takođe bavi muzikom, ovo je jedna pesma. A, to nisam znala. Da, sa Durmišom. Ovo je sin. A da, Durmiš. Aha. A što ne bi i naša ljubav, a što ne bi i naš san. Vreme brzo prolazi. E, prolazi? Da, prolazi. A šta da uradimo da nekako pametno iskoristimo to vreme koje nam je dato? Balkanskom ulicom da došete dole, gore, dole, gore. I prođe. Vi ste došli, vi ste ovde i studirali ili ste u Skoplju studirali? U Skoplju, u Sarajevu, u Njemačkoj. Stvarno? Ja. Čekajte, vi ste upisali prvo koji fakultet? Filozofski, pa onda... Filozofski? Pa onda je islamski. Islamski. Aha. A šta je bila potreba? Već vam je dobro išlo u karijeri. Pa onda sam magistrirao na pravo. Pravo sam magistrirao. A recite, šta je bio poriv? Zašto ste želeli? Ja, interesantno je. Bravo, to niko... Toliko obrazovani. To me niko nije pitao. Druga žena je bila Sarajka. Aha. Treća žena je bila iz Zadra. Uh-huh. I što se tiče inteligencije, ja sam bio negde posvađao se ne sa njima, voleli smo se, nego oni su apostrofirali stalno da su inteligentni, završili su srednje škole i dva
dve godine fakulteta. I stalno su mi nabijali na nos. Meni je lako, završit ću ja fakultet, šta? Ma jak, to ne može. I ja sam završio fakultet. Zbog žena ste završili fakultet. Samo da kažem, i magistrirali. Samo da kažem da to može. Ciganima je to veoma... Sad neko priča o Eiffelovoj kuli, a ciganin kaže samo... Pa jesi bio ti tamo? Kada nisam bio. Pa ja sam jedno 100.000 puta. Tako da, znači, osetio je. A čekajte, ste četvrtu ženu sa diplomama? Treća. Ona je došla sa mnom, išli smo u Cirihu, da sam potpisao sam prvi ugovor, preveli su prvu knjigu na nemačkom. Nemačkom, švajcarskom dijalektom. I onda usput kažem ja, jesi ovo sanjala? Ja sam ti nekad to rekao. Sad idemo vidiš to knjižnost. Ne može da veruje još, ne može da se opasulje što kažu. Ne. I onda se desilo nešto, mi sedimo, a dogovorili smo se na Frankfurtskom sajmu da dođem kod direktora da potpišem ugovor. I on kuca nešto i ja kažem, ja sam taj, imam sastanak sa direktorom. Kaže, ja sam direktor. Aha. Ja znam, kažem, da. Ja sa vama imam sastanak. Dobro, sedite. Ja sam seo. I 10 minuta kasnije, mene je dinamika sad, romska, ciganska, krv, igra. Šta je? Kažem, žena kaže, šta je? Ja kažem, nešto nije u redu. Opet idem kod njega. Kažem, ja sam taj pisac, sa vama što imam sastanak. On se smije, kaže, dobro, i opet sedim. I 20 minuta meni pukne film i ja kažem sad ženi. Kažem, on sigurno očekuje nekog ciganina sa brkovima, sa šeširom, sa ovolikim... Nekog pravog. Da. I sad, ja sam se naljutio i kažem mu šta je to. I čovjek mi gleda, kaže, tu? Da, kažem ja. Pa ja, sad kaže, gde je onaj šešir? Beli Mercedes, brkovi, nešto. Da. Ovo gleda manekene ispred sebe. Pa eto, što je to? I rekao sam ženi da je to. Jeste uvek bili maneken, ja sećam, kad sam gledala na televiziji Beograd, svim tim novogodišnjim programima, uvek ste bili maneken. Dobro, prvi put, mislim, ja sam najprije osvojio Beograd i sad ovi pevači svi, svaka čast, ali oni su sve došljaci. Ja sam živio u Beogradu kad nikog nije bio tu. Kad je bio naša Tozovac, pokojni Toma, Silvana. Se družili sa Tozovcem Tomom? Kako ne. Pa bili smo u jednoj ekipi 7-8 godina. A mene čudi za Toma. Toma je čak bio sa mnom i u Skoplje. Vodio sam ga. Mi smo bili mnogo vezani. Ali mene čudi Bijelo Grnić kako nije uzeo ono... Ja sam najljepšu priču napisao o njemu u knjizi za knjiga Toma Zdravković. I oni su svi znaju. Dobro, ja sam književnik. Ali istinita priča. Ali interesantno, zašto su to... To je najbolje bilo, najautentičnije. Ispričajte mi. Ovako, mi smo... Otišao sam u Romanitar po njega i on dunulo mu nešto. To je čuveni klub u Beogradu tog vremena. Dunulo mu nešto, kada hoću da idemo u Cigansku malu, u Skoplje, ti mi pričaš u Topani, da idemo. I ja palim Mercedesa, slučajno. Aha, dobro. Slučajno ste vozili Mercedesa, dobro. I, ajde, odo smo. I sad putem, on je volio onu pesmu moju, da li voliš, draga, život pun para, ili hoćeš, mila, ljubav što čari stvara. I stalno je peo i kaže, sad moramo da koristimo, ja ću napisati jednu pesmu na ovom motivu. Ja kažem, dobro. I napiše i ono, budemo kako, moje pesmo se zove Svi mi, draga, grešimo. Njegova je postala hit aman. O ciganko moja, ja sam noćas tužan, zapevaj mi jedinu, pa mi rane leči. Znači, ja sam prvo, do Skoplja. Tako je nastala ta pesma. Pa da, do Skoplja. Išli smo
I u nedelju smo stigli i za nama celo naselje Čutorizari, 50.000 Roma živi. Sad je opština to. I ljudi kažu, a Muharrem i Toma, da, bravo. I šta je, o čemu se radi, kažem, gde tršite vi? Vidimo puno ljudi. Pa kaže, igra naš cigijanski klub sa... Futbol. Da, futbol. I mi pravo, kaže Toma, vozi na stadion. I mi odosmo tamo i on gleda, to za čas se našlo, pet pari muzika, ti tapani iz urle, ba, to je užas bilo. I mesto 3000, ono, bilo 30.000. Cela šutka je došla tu i sad Toma kaže, tu se i mikrofon je odmah zvučenje, Toma kaže, daj meni, Muharrem je mikrofon, ja, evo za... Kaže, ako... Sigurno vi hoćete, čekate da vam pevamo, Muharrem i ja. E, sad, nećemo da vam pevamo, dok se ne desi nešto, ja imam neki uslov. Kaže, ova uprava, svi da date ostavku. Pa, to malo sad, ovaj, kad on nešto navikne, kad hoće nešto, to biva. I kaže, Muharrem će biti predsednik, a ja potpredsednik kluba. Fudbalskog. Da, i mi ćemo živjeti ovde, da znate. I svi su primili to. Prihvatili. Prihvatili su to. Ja, i došli su ovi, kažem, dajmo mi otkaz, nema problema. I onda smo pevali jednu sat vremena. Šta ste pevali? A, pevali smo svašta. I njegove pesme i moje pesme. Sad on moje, ja njegove, to, ali te prve, ono, ovaj... Što smo počeli, eto, što smo bili Hatidže, Džemile, šta je tužna, tako ova noć i tako, to je te stare pesme, to. I onda smo bili jedno 7 dana u Skoplje i okolno, sve u Skoplje i okolino, sve smo pevali, koncerte smo pravili, po fabrikama, u kasarnama, ne znam šta, a sa tim parama smo kupovali... Dresove, futbale, ne znam... Pa vi ste bili ozbiljno rukovodstvo. Pa nema šta. Vi ste ulagali u futbal. Ulagali smo. I 7 dana ulagali smo i duše i sve. I 7. dan kaže, ajmo da idemo. Nećemo više futbal. Jeste mogli tomu da pratite u... Nas čeka Beograd, kaže, ajde idemo. Jeste mogli tomu da pratite u piću? A ne. Ne. To ne. Niste bili kapacitet. Ne, to ne. To ne može. To ne može, mada... On je bio rođen, treba da se rodi. A vi malo, slabo? Ne, slabo. Viski? Ne ide mi, ne ide mi. A šta ste volili sa Tomom da nazdravite? Viski? Pa ne ide mi ovaj... Ne ide? Ne ide mi alkohol. Ali mogu ja da se veselim bez alkohola. Bravo, najbolje. Da, trezveno. Dunja je psiholog. Hoće da dođeš, Dunja? Hoću. Jeste išli nekada psihologa? Da vam čuprka po duši. Ja gledam u oči. Šta kaže Dunja? Niste išli kod psihologa, jel? A? A dobro, generalno muškarci koji su nam gostovali... Stvarno nikad niste išli kod psihologa? Pa u Nemačkoj, bio sam sa prijateljem u Americi. Kaže, svaki čovjek ima svog psihologa. Dobro. I u Nemačkoj svaki čovjek ima. Jeste. Čak i moja žena je počela sa psihologom, ali... Ja sam se naljutio. To zbog vas nešto. Pa ne. Ja sam se naljutio na nju. Zašto? Zato što je psihologinja rekla treba da radiš ti šta hoćeš. Oni trebaju da se tebi podrede. Šta hoćeš, šta radiš. I ona se opustila kući i radi šta hoće. I onda... I onda sam ja sa mojim sinom, sa Durmišom i sa Alisom otišli smo kod ove te... I onda je pitam ja, znači prvi put ja dolazim, ja sam slučajno muž one vaše Lidije. Koje ste rekli da radiš tako hoće. Dobro ženo, što me miniraš? E sad, kažem ja, zamislite vi kakva je to, kažem, pedagogija. Zamislite da ona hoće da skoči kroz prozor četvrti sprat i mi da je pustimo. Šta hoću? Ona hoće da to i gotovo. Ili hoće sa nožem da ubije nekog od nas, i mi fino da... Kakva vam je to terapija? Valjda treba ona da se prilagodi i da traži nove mogućnosti.
I vi sa njom isto. Normalno. Kompromis ali, je kompromis. Ali više ona jer je bolesna. Aha, dobro. Mi se adaptiramo sad. Koje je tvoje pitanje za... Moje pitanje je lagano. Evo, sad gledamo kako su vas kitili cvećem, koliko su vas voleli i to sve. I nije lako kada je neko tako uspešan i kada je poznat, kada svi govore koliko si božanstven, koliko si savršen. Ljudi stvarno počnu da veruju da su bolji od drugih. I teško je ostati nogama na zemlji. Kako ste se vi izborili sa tim? Evo, vrlo lagan odgovor. 68. godine sam došao u Beogradu i otpevao sam na onaj Beogradski sabor. Bilo je kolo, direktno televizija, jel da samo u Beogradu, cela Jugoslavija je gledala. I sad ja sam se pojavio Hatidže. Sad, kako ja kažem, jedan Indijanac došao i oterao sve kao bojce. I rekli su mi da onaj ko dobije cveće da je već popularan. I ja sam video dom sindikata, leva strana je bila jedna mala cvećara, a sa desne strane jedna ogromna cvećara. Devojke, jedno 300 devojaka. I onda sam rekao, ja sam popularan već. Da. I onda sam, oni su morali da stanu, Šević je bio, morali da stanu 10 minuta, jer ljudi su aplaudirali još. I kad su se priključili, opet ovaj aplauz. Ja sam morao Hatidže da otpevam opet. Crna kosa, Hatidže. I tada sam postao popularan. E sad, to je aviza za ovo. Beogradska škola, ovi pevači slabo su imali. Beogradsku školu smo imali mi koji smo bili u Beogradski. Mumin je bio direktor. I ja sam pevao Tozovac, Cune, Genčička, Dragoslava i svi su pevali, ali turneja nosi naziv Crnokosa Hatidže. Sad ansambl škola, ovi Kraljevčani. I ja kažem jednom, kažem, čeka škola, ja sramote, ja pevam prvi, kažem, a turneja se zove po moje pesme. On kaže, čuti mali. I ništa, čuti mali. I nakon godinu dana on kaže, e, dobija si unapređenje, sad si drugi. E sad, o toj školi pričam. I tek za 5-6 godina, kaže, sad si zadnji i sljedeći 10 godina si zadnji. Jedna stvar. Druga stvar. Mumin, pred manježom se nađemo, svi dobijaju telegram i kaže, turneja počinje, turneja traje 18 dana, prvi dan je ta, drugi dan to sve i to. Sutra polazimo i čim ga razumeš, on, doviđenja, prijatno, gotovo. A dok ga ne razumeš, jedno 6 godina priča. E sad, prvi koncert je Skoplje, drugi koncert je Ljubljana, treći koncert je Kumanovo, četvrti Jesenice. Dobro. Sve mora da bude 1000 km, 900 km. Naporno. Da. Pa to je to, kako se kalio. Znači. Ja sam... Morali ste da zaslužite, pa, bez obzira što... Ali prizem, ali imamo tle. To je, ko je prošao Beogradsku školu, onda je tle, da. I onda da se nadovezem. I treća stvar je moj otac kad sam pošao u Beogradu i rekao mi je tri stvari. Ako se držiš tih, onda ćeš biti popularan i opstaćeš među inteligencijom jer ideš iz primitivne... Ako želiš da uspeš, moraš da učiš. Kaže, prva stvar je moraš da čutiš 6 meseci da apsorbiraš. Ne znaš da slušaš šta kaže drugi. Ti imaš simpatičan. A osmijeh je samo se smeje i apsorbira. A drugi je, kaže, odmah čim se budiš, bez obzira što ne znaš jezik, da ideš u prvu knjižaru i da kupiš knjigu. I ja sam kupio Kako se kalio čelik, Ostrovski. Kako se kalio čelik? U stvari, Kako se kalio muharen. Da. Da. I tri mjeseca ja čitam jednu stranicu, nemam pojma. Ništa. Ali 77. godine ja počinjem, napisao sam prvu knjigu.
77. Targo Hrvatskom. Zbog toga, da. Ne, puno ljudi sad mešam. Kažu majčin jezik. Za mene maternji jezik je na jezik na kome razmišljaš. A ja razmišljam na ovom jeziku. Na srpsko-hrvatskom? Ja onda prevodim. Aha. To je, onda prevodim na romski. Da. Mm. I treća stvar. Treća moram da kažem sad. Treća je stvar, kad nastupioš na televiziji, da? Kaže u Balkanskoj ulici, nastupaš kod dedičke i kaže, oni drugi neka razmisle kako će pevati. Ti znaš da pevaš, nemoj da razmisliš. Ti razmisli da se lepo obučeš, kako ćeš da sročiš rečenicu. Jer, kažem ja, zašto? Pa, ti si ciganin, moraš 6 puta bolje da budeš da bi bio tu. Da bi se dokazao. Svi pametni savjeti. Ajmo, šta će sad da pevate mojim gledalcima? Šta bi pevali? Šta bi imao sad na spisku? Sine moj. Sine moj. Ajmo. Učini mi život srećnim, sine moj, sine moj. Zaključaj mi tugu negde, sine moj, o, sine moj. Godinama tužan živim, sine moj, sine moj. I za tobom stalno žudim, sine moj, sine moj. Učini mi život srećnim, sine moj, zaključaj mi tugu negde, sine moj, godinama tužan živim, sine moj, i za tobom stalno žudim, sine moj, sine moj, lepi moj, sine moj, lepi moj, sine moj. Kada neku pesmu pevam, sine moj, živa i smeje se, sine moj, sine moj, a ne znaju u veselju, sine moj, sine moj, tužno plačem svoju tugu, sine moj. Najveći i najlepši aplauz. Ja Tozovac je znao da kaže, kad god smo, da li smo u Bosni, da li gostujemo u Makedoniji ili šta ja znam, Sandžaku ili čak u Hrvatskoj, oni kažu, vidiš ti kako te moji primaju. u Beogradu ti više aplauza imaš od nas. A ovi tvoji, ništa nas na kraju, opet si ti. Ali ja sam režirao sad 82. godine, ne znam da li se ti sećaš i Dunja, da li se sećam, tada je bilo kupevača. Ekipno. Dunja se možda seća, ona je dosta starija. Moja ekipa je pobedila. Mi smo bili ekran iz Skoplja, samo zbog toga što su mene slušali. Ja, rekao sam, ja hoću sad... Hoću
Kiču Slavince, jer je tada bio najpopularniji u Hrvatskoj. Aha. I onda je zbog jedne crne divne žene i tako, ofarbana. I onda kažem i Toma. Toma Zdravković. Toma Zdravković, vi Kiču Slavinac. I Kiču Slavinac. Aha. I ovde i drugi, uzmite, Zafir je bio, aha, pa Mladi Antić, pa iz Skoplja. Dragan Antić. Da. I onda kad je bilo finale, ostali su lepa Safet, ali ja kažem, sad svi su pogađali šta će biti, ja kažem, mi povežemo. Zašto? Pa kao selektor, ja kažem, pa Hrvatska će glasati samo za nas, jer je Kiču tu. Srbija se deli, Srbija se deli, tu je Toma, tu sam i ja. To nema 100% vaše nije. A Makedonija kompletno je naša, Bosna, nema Safet, pola-pola, nema. I tačno, mi smo pobedili tada, ali svi smo morali, narodnjaci su morali da pevaju zabavne pesme, aha, za banjoci naroda. Jeste umeli da pevate zabavne? Ja. Kao, ako jednom sretneš Mariju, ti joj reci da je volim. Miki. A jeste pevali neka Titu? I vas nije zvao na Beli dvor? Ja imam jednu pesmu na ciganskom, je o Titu. Aha. I sve je bilo dogovoreno. Dobro. Ali veća sila, tada Pozderac je dogovorio. Aha. Andija Pozderac. Andija Pozderac, to je bio premijer, tako nešto. Da, predsjednik centralnog komiteta bio, pa čak je trebao da bude predsjednik predsjedništva. Ne i se. Ali je to, desilo se nešto da nisam pevao, ali Tito je slušao ovu pesmu i preveo, ja sam preveo ovom Hamdija, on je preveo Titu i kaže, bez prevoda uopšte naježio sam se to. Se sećate pesme na ciganskom o Titu, to ja mislim nikad ne čuo. Džabromane čerge avile, ekale Roma parme grastencar, arakla i čergatan, araklatan, talakavakan. Andepu e pralikani, lači, Jugoslavija. Tito, Tito, tu sa nama rokam. Tito, Tito, tu sa nama rokam. Tito, Tito, tu sa nama rokam. Šta znači to? Pa sad ćeš sigurno tražiti da ti prevedem. Kažem, iz Pendžaba ciganske čerge su došle, crni cigani na bijelim konjima. Aha. Tražeći mesto, našli su mesto pod ovim suncem u lepu Jugoslaviju. A, pa Tito, lepo, Tito, ti si naše sunce, Tito, Tito, ti si naše sunce. Dunja, ima još neka priča? Ima, naravno. Ajmo, šta nam je priča? Godina punoletstva. Kad sam ja bila punoletna, idem u Haag. A ja kad sam bila punoletna. Ti kad si bila punoletna. Da, idem u 1968. Da, opa. Se sećate sebe sa 18? Opa. Ajmo. Dobro. Osnovan je Fakultet političkih nauka, prerastanjem iz više škole političkih nauka, demonstracije studenata, usled birokratije, nezaposlenosti, socijalne nejednakosti. Aha, to sam bio, da. Na Euroviziji naši predstavnici su bili Dubrovački trubaduri i pesma Jedan dan, kad smo bili sedmi. Jedan dan, samo jedan dan. Naš film Skupljač perja ušao je u uži izbor za najbolji međunarodni film. Atelje 212 u Njujorku i predstava Razvojni put Bore Šnajdera. Najpopularnija serija Maksim našeg doba.
Samo ti i ja. Koje su godine najlepše bilo u vašem životu? Moram da kažem nešto odavde. Da. Sad, Olivera Vučova je bila za mnom u Cigansko malo, isto kao to, ovaj Toma. Aha. I tamo je bilo 7 dana isto. Aleksića sam video. Mi Aleksić, aha. Imali smo 82. 76. i 7. tako. Dobro. Srbija, Radio Beograd je svi, kompletno pevači ovaj, narodnjaci pa i zabavnjaci. I sad ide normalno Dunja Lango, Miča, Miča Orlović i pričaju sad, priča se pre da počne pevač, priča se neka poezija iz kraja iz kog dolazi. I sad mi je, kaže, jedno večer me najavljuje, pevam Muharem Serbezovski, a drugi Serbezovski. I pita mene šta je, kaže, pravilno, koji naglasak, Serbezovski ili Serbezovski? I ja ga gledam i smijem se. Pa kažem, sad neko priča ovako, ne. Dobro, kaže. Od sutradan, mjesec dana je trajala turneja, kaže, peva Muharem Serbezović. Serbezović, ako je sve jedno, može i tako. Koji je najlepši period vašeg života bio? Pretpostavljam u toj Jugoslaviji, koje su to godine? Da, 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 da. Tad sve je bilo lepo. Tad, ne da je, mislim, nekako, svaka generacija ima pravo da kaže da je najljepše njena doba, ali... Nama je duša bila puna. Mi smo sedeli po 5-6 dana i ne znam šta smo radili. Tek 6. dan kad se rastajemo, kako se zoveš ti, odakle si i kako se zovem ja tako. Sad na početku, prvom, moraš odakle si da ne pogrešiš slučajno. Ja. Kako vam se čine ovi sad popularni pevači? Vam se sviđa neko? Sve je, da, da, ovi mladi, dobro, imaju. Samo jedna stvar, odlične pevači, ali imam zabilešku jednu, da je bilo u naše doba, da smo bili eksponirani televizijski, onda bi postali bi evropski pevači mi. Znači, pa to je to. Sad on peva, 20 puta se pojavljao na Grandu i nije postao zvezda. Halo. Vi ste u stvari imali jednu šansu. Pojavi se ili u nekoj muzičkoj emisiji ili u beogradskom programu popodne televizije Beograd i to je to. Ili si zvezda ili nisi? Tako da. Oni su tražili nedeljno popodne, tražili su da bude neka zvezda i tu je bio i Džajić i Bjeković, to su moji i Pižon. Ali odabrali su mene sad. I u Zagreb, kad sam bio, kako se zvao, Saša Zelepugin. Nedeljno popodne, ja sam bio kod njega. I sad došao sam, 5 minuta pre početka, on se pozdravio sa mnom, dobro došli. Vi ste tada i tada i imate 36 sekundi. U, rekao, kako, za 36 sekundi? Pa sam zato ja došao iz Skoplja. Pa kaže, zašto? Pa kažem, koji je razlog? Šta, zašto 36? Pa kaže, znate vi, narodnjaci, ja sam pitam i sam odgovaram. Znači, tako je bio bezobrazan. Hoće da kaže da su, da nisu dobro potkovani. Da eto. Nisu baš rečiti. Eto, a kažem, znači to ako vam se dopada priča, idemo dalje. Aha. Jeste, kažem, sviđa mi se 36 sekundi. I onda 8 minuta je... I ja sam završio program. Bravo. Jer, kažem, Cigani serviraju dušu na tanjuru. I on kaže, e, ovo je za kraj. Bravo. Koju ćemo sad pesmu? Koju nismo pevali? Za venčanim stolom. Može, ta. Na venčanje tvoje zovi me mila. Ako hoćeš svedok, mogu biti tvoj. Ovaj čovjek
hoćeš sve dok mogu biti tvoj. Ovaj čovek ko je, ako neko pita, jedan stari znanac, reci ljubavi. Za venčanim stolom sada sediš eto i ne gledaš nikog, nikog oko sebe. A što bi gledala, vidjet ćeš mene. Stavi svoj potpis i idi što pre. Za venčanim stolom sada sediš eto i ne gledaš nikog, sebe. A što bi gledala, vidjet ćeš mene. Stavi svoj potpis i idi što pre. Stavi svoj potpis i idi. Dođe da postaviš još jedno pitanje psihologa i obećaj mi posle emisije idemo ja i ti na neku rakiju. Ja posle ovoga iskidak se. Koliko ste vi tačno u braku sada? U braku? Pa, čekajte, čekajte, koliko ste zajednice? U zajednici. Stanite, niste se nikad venčali, niste nikad potpisali. Ne, sad sam se venčao, dobro. Jeste se sad venčali? Sad, posle 15 godina, jel da? Posle 15 ste se, stavili ste potpis. Kada, stavili da. Smo. A u zajednici i kako se vi osjećate od kada ste stavili potpis? 41 godinu sa 41. Ovom trećom ženom. Sa trećom ženom. Da. Treća sreća. Da. Pa eto kažu. Kažu da se druga, dobro, u vašem slučaju treća žena više voli nego prva, jel to tačno? Pa ne znam, niko ne beži od dobrote. Sad zavisi od svega, da li se prvi put ili 10 puta se rastavljaš. Niko ne beži od dobrote. A znate, ja kao psiholog baš retko mogu da čujem da neko toliko dugo ostane u braku. I čini mi se da smo taj neki način života, da ne popravljamo stvari, nego kupujemo novo. Kupujemo nove cipele svake sezone, novi telefon na svake dve godine, novi stan i tako dalje. Da smo to nekako preneli i na partnerske odnose. I da kada nešto neštima, mi odmah menjamo i partnera. E sad, šta, kako ste vi uspeli da odolite tome? Ne, ne, evo, 40 godina. Nisam ja uspeo, nego jednostavno, spontano je dolazilo sve i ona je prihvatila. Imam ja jedno kontra to pitanje, u stvari objašnjenje to za brakove. U stvari, kad čovjek sazri, kad vidi, kad upozna mane od žene, dobro, i žena treba da upozna njegove mane, i ako možeš da živiš sa tim manama, onda je to garancija za brak, a ne ljubav. Slažem se. Da, kako da se, bre, slažeš? Pa mora da bude ljubav. Pa može, a, može mora da bude, bude ali manje. Ja sam naučio sa njenim manama. I ljubav i strast. A, to na početku ljubav i strast splašnava. A ne mora da bude a tako. A mane nikad ne, oni samo gore idu. Jeste. Da. Napustit ću ovoj emisiju, majke. Mnogo me činite neraspoloženom. Dva na jedan. Moj pogled na ljubav i budući brak je pun optimizma. Ne. Pa i ovo je optimistično, ali je realno. Nije. Čim počnemo brojimo mane, to mi je strašno. Ljubav je nešto za dušu. Ako otvara dušu, onda džabe mu je da priča ljubav. Evo, otvorena duša i gledaj me u oči i čitaj. Da bi brak ili veza uspeo, u suštini moramo da se slažemo u tim nekim našim bazičnim vrednostima. I ako se tu ne poklapamo, džabe i ljubav, džabe i strast, doći će do raskola u jednom trenutku. Tako da. A te bazične su mane. Hvala. Šta sam se ja naslušala? Još ću zamoliti da mi ne kvarite publiku i ne remetite brakove, da promenite kanal. Ali čekaj, mora nemojte da se... Nemojte više da gledate Balkanskom ulicom. Da, ali mora da se nešto promeni. A da bude interesantna. Ima nešto što vam nedostaje celog života?
Što nedostaje? Da, što nam baš fali celog života. Fali mi roditelji. Roditelji? Roditelji, dobro, ja sam roditelj, ali kako ide taj generacijski problem? Pa eto, oni su, recimo, otac je mene vodio kroz život i uspeo je, a majka je davala prednost muškarcima. Ja izlazim van i ulazim unutra, ona ustane. Aman, zašto? Decom, stvarno nemirna deca, to svako na svoju stranu, sve musavo, da li jede, da li prlja, da li ono, ni mašina za... Ne, bila iz Zadra, treća iz Sarajeva, bila neka Beograđanka? Nažalost, nije. Nije? Ne. E, pa zato vi to tako pričate. Nažalost. Ne, trebalo je da imate neku Beograđanku, da promenite neke stavove. Šalim se. Nažalost. Trenutak najveće sreće u životu. Sreće, pa dobro. Kad... Decu kad sam dobio. Eto. Kako se slavi kod vas rođenje deca? Kao kod nas? Pa, dobro, ja sam posebno... Za cepa košulja, šta se radi? Nesvrstan sam. Znači? Ja sam nesvrstan, ne pripadam ni ovome, ni onome. Jeste vam cepali košulje i to? Ili ste manekenski dostojanstveno prihvatili to što ste postali otac? Evo gotovo odgovor je tu. Pitam. Da, odgovor je tu, da je mogu ja i da se veselim i da popim, ali mora da se čuva malo to. Dobro. Imam ovako dve želje. Pre nego što vam postavim završno pitanje, trenutak najveće tuge, želim, iako se nismo dogovorili, znam koju ćemo pesmu za kraj, koju čekaju svi moji gledalci, ali ja hoću za mene jednu strofu Hanuma. Sećaš li se Hanuma? Sećaš li se Hanuma? Kad smo bili mali, kad smo jedna drugo ljubav obećali, zakle smo se na vernost, davno je to bilo, od tada se Hanuma više ne vide smo. Nego, ko je pisao? Šaban Bajramović. Šaban Bajramović, divni Šaban. I on mi je bio u emisiji. Super, super. Predivni. Trenutak najveće tuge. Trenutak pravi čekam, imam jednu pesmu. Da te vidim samu, tražim te svuda, kroz sunce i tamu. Ali ti si s drugim nekim, nepoznatim meni, molim te bar večeras, gradom sam kreni. I tako dalje. Trenutak najveće tuge, dobro, kad je... Sigurno osjeća ta reinkarnacija. Verujete? Po. Svi pisci, svi velikani koji se prave sad da su ateisti, i to je jedna vrsta verovanja. Na kraju, kad zatvaraju oči, onda prelaze na drugu stranu. A mama, kada si gledala prvi put na koncertu? E, ona je plakala. Plakala? Sad je pustila Dunja onu pesmu za sine dva. To je isto popularna pesma, pa sam ja plakao kad sam pevao to. Noću bi se probudio. To je pesma za desu, kad je mali, treba nas. A kad ostari, ode. To se desilo i meni, ja sam napustio oca i svi. Ali, eto, svaka generacija, meni je bilo teško, jel da? I sad, normalno, moj sin
i za svog sina. Teško mu je. On ima 10 godina, evo neki dan je napunio 10 godina. Unuk. Kako je zove, Muharem ili deda? Šta misliš ti? Muhareme. Ne, ali on kako se zove? Muharem, pretpostavljam. A Durmiš je po mom ocu. Verujem. I sad Durmiš. To je tako. I on je dao. To je tako. Za kraj ćemo bilo čija, je li tako? Može. A, čekajte da vas pitam prvo, što volite Beograd najviše? Pa nema, ovde sam postao popularan. Evo, ovde sam stavio pečat na moj život. Živeo sam i neprestano jedno 10 godina tu. Živeo sam u Sarajevskoj ulici. U Sarajevskoj, znači blizu Balkanske. Da, stalno sam išao. Deda od Adila mi je bio... Mi smo rođaci, ali... Stvarno? Da, ali mnogo smo bili bliski i sa njim sam se družio mnogo. Mnogo je bio inteligentan. On je isto iz Skoplja. I eto, mislim, Beograd je nešto drugo. Ja sam napisao jednu pesmu sad da se ne ofiram. Na YouTube ću je staviti. Stvarno? O Beogradu. Uskoro, o Beogradu. U Beogradu, da, ali to na moj način. Ja pišem sa svim akademskim prilazima i na svoj način. Onda vas zovem u novogodišnju emisiju, kad bude baš prava proslava 20. rođendan emisije Balkanskom ulicom, da pevate pesmu o Beogradu. Važi. A sad za kraj, bilo čija? Za kraj moram da kažem da u Sarajevu se igra prvi put moja drama, prerašće muzikal, ciganski muzikal. Šareni... Ciganski muzikl. Da, ja sam napisao ciganski, pravi, prvi ciganski. Ide premijera u Sarajevu? U Sarajevu će biti, a režira je, mislim, priprema je Emir Hadži Hafizbegović. Stvarno? Jeste. Hoćete da dođete u Beograd, imate premijeru? Ja mislim da ćemo i u New York, jer je to prva ciganska, prvi ciganski muzikl. Bravo. Ali pravi ciganski muzikl. Bravo, jedno čekam. Hvala vam mnogo. Poštovani gledalci, vidimo se i naredne nedelje na novoj. Bilo čije. Gledam kako sunce sija i pitam se gde si. Znam da moja više nisi, čija li si. Odavno te nisam sreo, nisam te ni sanjao. Eh, da mi je samo znati, čija li si. Vetar, kiša, radost, tuga, i na nebu lepa duga. Svi te traže, a ti gde si, čija li si. Gledam kako sunce sija, i pitam se gde si. Znam da moja više nisi, čija li si. Sa Šerbeđijom sam pevao u domu sindikata, čija li si. Aca, 69. 70. godina, kad je postala 71. Čija li si, on kaže, studio B, kaže mu, Hareme, pripremi se sad, peva ceo Beograd. Bilo čija. Bilo čija, bilo čija da si, samo moja nisi. Odavno te nisam sreo, nisam te ni sanjao, ah da mi je samo znati, čija li si. Bilo čija da si, samo moja nisi. Bilo čija da si, samo moja nisi. Bilo čija.
To je to. Hvala. Da osvoje Beograd. Penju se. Hvala vam mnogo. Divni ste bili. I svi poraženi. Divni ste bili. Hvala.